Pomaže Bog, narode moj. Jedinstvena radio emisija koja se bavi pravoslavnom kulturom i duhovnošću i istorijom srpskog naroda. Ozbiljna emisija i ozbiljne teme. Gosti su značajne i priznate ličnosti naše kulturne i naučne scene. Samo na Bum Bum radiju. Ponedeljkom i sredom od 9.15 do 10 časova. Autor i voditelj emisije Svetlana Bogdanović. Počinje emisija Pomaže Bog, narode moj. Dobrodošli, dragi slušaoci, naravno na frekvenciji 894. Danas razgovaramo o porodici, ona je osnovna ćelija društva, porodica je domaća crkva, crkva u malom. Iako je porodica na prvi pogled mala, u njoj su sabrane sve tajne neba i zemlje, Boga i čoveka, kako kaže apostol Pavle, Hrista i crkve. Pred nama je jedan od najvećih i najradosnijih hrišćanskih praznika, Božić. Za najveće hrišćanske praznike obično kažemo da su i porodice, praznici, praznici koji se proslavljaju u krugu porodice, a nije slučajno da je crkva ustanovila da tri posljednje nedelje pred Božić budu posvećene upravo porodici, ocima, majkama i deci. Ovi praznici nam simbolizuju čvrste porodične veze, slogu, mir, poštovanje, međusobno pomaganje u svim prilikama. Poredak, poštovanje, harmonija, ljubav, hijerarhija. To je ono što treba da sadrži svaka porodica, da je krasi. Ukoliko toga nema, porodica se suočava sa problemima koje često ni kao zajednica, ali ni kao pojedinac ne može da reši. Naš današnji gost bavi se upravo ovim temama i problemima, samom krizom institucije braka i odnosima u braku, kako među supružnicima, tako i na relaciji roditelji i deca. Rezultat ovog rada je i knjiga o kojoj ćemo danas govoriti, Brak, deca, porodica, sa podnaslovom Mnogo pitanja i poneki odgovor. Ovo je bio lep povod da naš gost bude danas sa nama, da razgovaramo o ovoj aktuelnoj temi koja je preko potrebna, posebno i u ovim vremenima, a naš gost danas je dr. Vlajko Panović, klinički psiholog. Dr. Panović iza sebe ima mnoštvo održanih predavanja na teme vaspitanja dece, o krizi institucije braka i o savremenim oblicima zavisnosti. Specijalista medicinske psihologije, radio je na Vojno-medicinskoj akademiji. Naš istaknuti psiholog sa ozbiljnim kliničkim iskustvom, preko 30 godina iskustva, radio je u kampu Zemlja živih, vodio školu roditeljstva i učestvovao u mnogim drugim projektima. Pred nama knjiga Brak, deca i porodica. Šta danas ima važnije od toga? Doktore Panoviću, Pomaže Bog, dobro nam došli. Bog vam pomogao i hvala što ste me pozvali. Hvala vama što ste danas naš gost. Pre svega da vam se zahvalim za brojne emisije u kojima ste pre nekoliko godina učestvovali kod nas i dali veliki doprinos razvoju i slušanosti ove emisije i pomogli brojnim porodicama, pojedincima, jer uvek posle vaših gostovanja bezbroj ljudi je pitalo kako da stupi u kontakt sa vama i otkrivalo zapravo da je neki deo svog problema, ako ne i u celini, prepoznao u nečemu što vi govorite. Konačno prva knjiga, a očekivali smo posle ovoliko godina i ovoliko iskustva, zapravo mnogo više. Moglo je biti više knjiga. Ja sam se prilagodio novim formama ove tehnologije, tako da ima mnogo mene prisutnog u medijima. I ovo je samo, znači, siže nečega, bukvalno toga što je događalo se u medijima. Mnogo je, znači, slobodnih mojih emisija na različitim televizijima i radijima, tako da je to prepušteno slušalcima i gledalcima sa mogućnošću da to koriste. Hvala Bogu da je tako, jer feedback koji imam je upravo da ima ljudi kojima je to pomoglo, kao što ste sami rekli. Mislim da ovo temu na koju ste vi najavili, da nema boljeg tajminga, kako biste vi rekli, modernim rečnikom, nego pred ovim naše božićne praznike. Ja bih želeo da čestitam unapred svima onima koji slave Božić po našem julijanskom kalendaru i da poruku koju danas budemo poslali, želeo bih da se ozbiljno shvati, pre svega porodica kao zajednica. Govoreći danas o porodici, ne možemo da ne konstatujemo pre svega da je ona, kao što ste vi rekli, osnovna ćelija društva. Ako napravimo paralelu sa ćelijom organskom, onda ćemo vidjeti da ta ćelija, znači, ima opnu spolja
koja štiti porodicu, koja štiti ćeliju i dozvoljava da u nju uđu, znači, hranljive materije, a istovremeno da izbaci ono što je za nju štetno. Ako napravimo to poređenje, onda ćemo videti da je savremena porodica prilično razlabavljena, pre svega u tom segmentu spoljne odbrane, znači od loših ili štetnih uticaja. I kao prvo konstatovat ćemo jednu veliku krizu braka. Uh-huh. Znači, kad je Gospod stvorio Adama i video da njegov život nije dovoljno ispunjen, onda mu je stvorio Evu, ali ne da bi se zabavljali, nego da bi činili jednu celinu, a ta celina da bi tvorila zajednicu. E, tako da u prenosnom, a i u bukvalnom smislu, značenju možemo da kažemo da je porodica lekovita samo onda kad je zajednica. I to zajednica muže i žene koji stvaraju decu i koji za osnov svoga odnosa imaju vaspitavanje dece, stvaranje budućih naraštaja koji treba da produže vrstu. Međutim, mi konstatujemo krizu braka danas procentualno gledano u preko 50% brakovi se razvode, a oni koji se ne razvode se, nažalost, trpe. I po onome što ja iz svog iskustva... Kako kažu, često zbog dece ili što ne znaju gde će i šta će? Pa da vam kažemo, to su sve racionalizacije. Mm-hmm. Oni trpe se pre svega što nema ljubavi. Nema danas dovoljno ljubavi, ljubav podrazumeva voleti biće u drugome. Međutim, današnja, da kažem, ljubav između ljudi je poprimila neke druge karakteristike, različite interese, znači strast, hedonizam, dakle nešto što ne produbljuje vezu, nešto što podrazumeva uzimanje, a ne davanje. A ljubav podrazumeva pre svega davanje. Zatim, ono što mi beležimo danas u braku je kontinuirano rivaliziranje između njih dvoje. I tužno je posmatrati njih dvoje koji se uzeli kobajagi iz ljubavi, koji posle već godinu dana imaju krizu. I to u različitim nivoima. Ja bih želeo ovom prilikom da pošaljem jedan savjet, ako uopšte se od mene očekuje tako nešto, ja ću dozvoliti sebi. Dakle, jedan ideal kome treba težiti kada je u pitanju brak i cela porodica, jeste, molim vas, zapamtite, harmonija pre suđenja. Znači, to je ono što zapravo danas nedostaje. Mi žrtvujemo harmoniju da bismo dokazali da je ovaj drugi kriv, da je više kriv, da je prvi počeo. I tako se odnosi bračnih supružnika danas osiromašeni uglavnom svode na rivaliziranje, na takmičenje ili na potrebu menjanja onog drugog. Tako što je. Odmah da vam kažem, nije realno. Ne može niko promeniti nikoga, samo svojom dobrotom mi možemo usloviti da taj drugi promeni sebe, ugledajući se, znači, pre svega na nas. Svako nadmetanje, nametanje, rivaliziranje, držanje pod kontrolom garantuje neuspeh braka. Tako je, tako je. Mnogo pitanja i poneki odgovor, jako skroman podnaslov u odnosu na vaše ogromno iskustvo, ali i na odličnu recenziju koja između ostalog i navodi da ovo može biti priručnik roditeljstva i možda rešavanje nekih bračnih problema. Kada govorimo o porodici, obično prvenstveno počnemo da govorimo i o braku i bračnim odnosima. Kada zapravo počinje brak? Da li samim činom venčanja ili možda negde i našim izborom partnera? Pa vidite, ja bih želeo ovom prilikom da razbijem jednu predrasudu, a to je on nešto što vlada mnogo među ljudima, to je da će naći dobrog partnera. Uh-huh. Izvinite, partner nije baš najadekvatniji izraz. Jasno. Da će naći dobru devojku ili dobrog mladića. Ako se upitamo šta znači biti dobar, to je jedna tema o kojoj možemo da pričamo satima, i kada je u pitanju naše viđenje nekog drugog, ali i kada govorimo o našoj deci, obraćajući im se, e, danas nisi bio dobar. To jadno dete ne zna zašto nije bilo dobro. Ili ti treba da budeš dobar. E tako i ovdje. Dakle, ne možemo mi naći dobroga ili naći dobru. Mi možemo naći nekoga ko nam se sviđa, dopada. Ja ću ovdje također da povučem i neko svoje gledanje
problema zaljubljivanja. Zaljubljenost je štetna za, da često štetna za kasnije odrastanje u braku, zato što je zaljubljenost ograničena. Zato je možda bolji izraz koji ja plasiram, sviđanje ili dopadanje. Ako vam se neko svidi ili dopadne, vi ćete njemu dati šansu, priliku da njega upoznate ili da upozna on vas. To je suština braka. Jeste prepoznavanje dobrote u drugome, negovanje te dobrote sa idejom da iz sebe izvučemo najbolje i uzmemo od ovog drugog najbolje. Jer mi smo od Boga različiti i nije realno očekivati da mislimo isto. Niti treba da razlike udaljavaju nas, kako se to danas često dešava. I kada kod mene dođu, znate, prvo što počnu da ističu, to su razlike, različitosti, to su mane. Znate, a Bog nam je ostavio poruku da je život u vrlini najbolja odbrana od greha. Međutim, malo je ljudi koji su spremni da se bave vrlinama drugoga. Nikad neću zaboraviti jedan bračni par koji su došli kod mene, pošto sam ja rođen iz ljubovi, oni su bili iz bratunca i došli su nekako do mene, pa sam ja njima posle 2 minuta slušanja koliko je ko kriv i grešan, razočarao sam ih rekavši da ja ne sudim i da ne mogu njima pomoći na taj način, ali hajde da probamo drugačije, da oni meni napišu 10 vrlina jedno drugog, da probamo da preobrazimo, da napravimo jednu promenu ka boljem. Znate, tu su žene nekako u većini spremnije da se menjaju, valjda iskonski ta potreba za zaštitom dece i porodice, da čuva gnezdo, da čuva ognjište, a muškarci često reaguju kao ovaj moj zemljak. Uzeo onu olovku, vrteo i jednog minutka rekao, a bijaš bola, nisam ja došao nju da falim ovdje, nego da se razvede. Znate, ali to, ja pričam kao jednu metaforu odnosa i zaista ljudi su retko spremni, osim kad se udvaraju da pričaju, da govore, da kažem nešto toj drugoj strani, najlepše. Da. Ali to nekako kasnije usahne. I nikad neću također zaboraviti neke ljude koji na njeno pitanje posle 30 godina braka da li je voli, pošto on nešto počeo da ne iskazuje svoju ljubav, a on je njoj odgovorio jednom ružnom rečenicom, pa budalo jedna, živim s tobom tolike godine, izvinite na izrazu, ali nisam mogao bez njega. Zašto? Pa neki ljudi podrazumevaju, vidite, u braku se ništa ne podrazumeva. Podrazumeva se da smo različiti i podrazumeva se, po meni, da ta različitost ne treba da nas udaljava. Ona, naprotiv, da iz te različitosti izvlačimo ono što je dobro. Jer zapravo dobar brak je komplementaran brak, u kome se dopunjavamo, u kome te različitosti pomažu ovom drugom da bude bolji i obrnut. E, toga nažalost danas nema dovoljno i ja sam to uzeo negdje kao osnov za krizu, za nespremnost za razumevanje ovog drugog i nespremnost davanja, deljenja, činjenja. Ima u našem kraju jedan dobar izraz, zajedničarenje. Znate, on je malo arhaičan i ne koristi se danas do često. Osim u crkvenim okvirima, da. Ali jako dobro odražava realnost. Znate, zajednica je svetinja. Međutim, današnja zajednica je često jedna usputna stanica u kojoj jeli zastanu jedno i drugo, pa vrlo brzo je posle toga je odatle nažalost izaću. Ta zajednica je danas posebno zbog egoizma možda pojedinca jako ugrožena i treba govoriti da se moramo vratiti porodici i svim njenim tradicionalnim vrednostima i vrlinama. To da nije slučajno govori nam upravo i to da je jedno od prvih svojih čuda Gospod Isus Hristos, o čemu nam govori Evanđelje, učinio upravo došavši da blagoslovi brak i porodicu dvoje mladih u Kani Galilejskoj. Samim tim nam je stavio do znanja da je to neki prvi naš stepenik koji vodi ka spasenju, ali i bogopoznanju, da je to ono najvrednije što mi možda steknemo u svom životu, upravo porodica. Da li je tako? Pa ja ću se sad nadovezati na vašu priču, ima je i u ovoj knjizi postavljeno kao pitanje, šta znači rečenica i ostavit će muž mater svoju i oca svoga i prilepit će se ženi. A mnogi to naopako shvataju, pogotovo žene, iz mnogih razloga, pre svega nesigurnosti ili nespremnosti da
se uključe na pravi način. Šta to podrazumeva? Pa nije Gospod mislio u bukvalnom smislu, ostavit će i zauvek napustiti svoje roditelje. Tako. Ne, nego privremeno, znači će zapravo ući će u jednu novu zajednicu izgrađujući sopstveni brak, sopstvenu porodicu, ali sa prisustvom u primarnoj porodici, da u nemoći, u starosti, u nevolji pomogne svojim roditeljima. Bukvalno shvaćeno, mi danas imamo jednu strašnu situaciju da roditelji često umiru dva ćoška od mesta gde im žive deca, da deca poslednja saznaju za to. Mi nemamo dovoljno empatije za druge. Taj egoizam koji ste vi pomenuli je, nažalost, zahvatio čitav svet, pa i brak i pojedince. Znači, kultura koja nam dolazi, dakle, iz tih nekih prostora za koje bismo rekli da su kulturni, mnogi kažu iznad nas, ja ne mislim tako, upravo nemaju često u svom govoru mi, reč, kod njih je sve ja. Sve počinje sa ja. Da, jedna od rečenica koju ja koristim u pronicanju odnosa unutar braka jeste koliko oni koriste zamenice, ja i mi. Znate, mi jezik i podrazumeva pre svega uzajamnost u razumevanju, u prihvatanju, u saučestvovanju, u deljenju, u davanju, pa i u zajedničkom uživanju. Ja nas udaljava od drugog, ne mora nužno uvek, ali i jezički ja je ograda, ja sam sam. Ja ne vidim drugoga. Kad ga ne vidim ili kad ga ne opažam, ne gradim empatiju. Zato mi imamo danas i to nepodnošenje i u braku, i u ljubavi, i u prijateljstvu, i iza toga ide nepoštovanje. Znate, da bi jedna veza se smatrala uspešnom, neophodno je da se razviju nekoliko aspekata odnosa za koje se pokazalo iz mog iskustva da su najvažniji. Prvo, da ta ljubav ili strast ili šta god bilo u početku preraste, evoluira u viši stepen ljubavi, to je poštovanje. Mi danas nemamo dovoljno uzajamnog poštovanja, automatski nemamo ni poverenja i tako se ljudi pretvorili u inspektore, jedni drugi ispituju, istražuju, proveravaju, kontrolišu. Dakle, tu nema ni poštovanja, nema ni poverenja. To je međusobni odnos koji se izgrađuje i na kome treba insistirati. Poštovanje podrazumeva uvažavanje različitosti, drugačijeg mišljenja. Znači, ne prisilno uklapanje tog drugog u moje naočare, u moje viđenje. Jasno. Sljedeća stvar koja je veoma važna i prilikom sklapanja brakova, da ljudi vode računa o tome, jeste zajednička interesovanja. Znači, možda to u početku i nije toliko značajno, kasnije tokom bračnog života to dolazi do izražaja. Onda sljedeće su pravljenje zajedničkih ciljeva i prioriteta. Ti prioriteti su mnogo značajni zato što dolaze često do izražaja, znači ono ja, kad plasiramo ja sam danas, kaže ona, planirala da mi sutra, pogotovo to u petkom uveče, da mi sutra vršimo veliko spremanje. A on kaže, ma kakvo crno veliko spremanje, ja sam teo da idem na drinu da lovim ribu. Dakle, nisu, nemaju ništa zajedničko. E sad, možda jedan kuriozitet, najviše trauma povređenih žena se dešava upravo petkom uveče, zato što ti nesporazumi često prerastu u sukobe. Nažalost, čak da. I u fizičke, nažalost. I ono što je na kraju važno, rekli smo već malo čas, ta uzajamnost. Kroz mi jezik. Dođu kod mene njih dvoje i svako od njih govori moja Milica. Sad, znajući da imaju jedno dete, ja u šali ih pitam, jel vi možda imate i dve Milice iz dva braka? Oni tek onda postanu svesni koliko je važno u stvari govoriti da. I Biblija počinje sa rečju. I mislim da je danas jako važno da se bavimo suštinom izrečenog, jer imamo dvojnost govora, dvojnost značenja, imamo forsirani govor u različitom značenju kod dece i kod roditelja, tako da se oni i ne razumeju jednim delom i zbog toga. Da,
Kako izgleda danas savremena porodica, doktore? Koji su zapravo najveći problemi ili najčešći srpske porodice, ako se uopšte oni mogu generalizovati? Pa ja ću pokušati, već sam napomenuo, nespremno za razgovor. Mislim da je to najvažnije i ovaj put ja savjetujem našim čitaocima, da, slušalacima, izvijam se, da pročitaju knjigu Meše Selimovića Ostrvo. Mislim da je to jedna jako dobra knjiga sa akcentom na dijalog. Mislim da je to jedna od najjačih dijaloga između muža i žene u tom odsustvu zajedničkih obaveza i uloga koje su igrali kad su otišli u penziju i na ostrvu, kada je život sveden na nekoliko kretnji ili nekoliko stavki interesovanja, govor je taj ili razgovor je taj koji nam povraća nadu. Mi danas nemamo dovoljno razgovora. Mi imamo iluziju da komuniciramo često, da komuniciramo mnogo, što je tačno. Ali paradoks je da se mi ne razumemo upravo zato što ne razgovaramo. Drugo je, rekli smo, ja odnos prema realnosti. I treća koja proističe iz svega ovoga jeste usamljenost. Mi imamo danas mnogo usamljenih ljudi u braku. Oni nisu sami, ali su usamljeni. Zato što žive egoistično svoje živote. Svako u svojoj sobi ima neku svoju igračku za zabavu, a za to vreme porodica ima samo formalne aspekte odnosa, eventualno za vreme ručka ili kad deci trebaju pare ili kad roditelji odu u školu pa se vrate i vide nešto što ih je nisu očekivali. Tako je. Tako da su to neki aspekti i rekao malo čas to rivaliziranje, nadmetanje, takmičenje. Znate, to je ono što je možda prvo prisutno. Ja ću vam sad, ako dozvolite, ja sam uzeo jedan detalj, jedan događaj koji sam ja izdvojio kao početak razlaza braka koji još nije ni sklopljen. A to je dok njih dvoje stoje ispred oltara sa krunama na glavama i dok sveštenik čita zakone, onda njeno pleme dovikuje njoj zgazi ga. E sad, ona nespretno gura svoju nogu tražeći njegovu, a on ukrućen da mu ne padne kruna sa glave figurativno, izmiče nogu i namrštenog lica otprilike uspostavljaju jednu neravnotežu. Posle 5 minuta kada publika čuje da je ona uzela njihovo prezime, sad kreće aplauz iz njegovog plemena. Znate, možda će to nekom zvučati i smešno, ali ja sam to vrlo ozbiljno shvatio. Zato što ljudi koji se nisu ni dobro upoznali, već počinju da grade svoj odnos na isticanju različitosti. Sljedeći korak je podela plena, kako sam ja to nazvao pesnički, kada odu kući, pa sad njegovi očekuju da deo plena pripada i njima. I obrnuto. I tu nastaju neretko svađe. Onda imamo veliko mešanje roditelja u brakove dece. I ja bih tu savjetovao, uostalom ja sam na VMA kad sam napravio prvu školu roditeljstva, zapravo školu roditeljstva, prvo predavanje sam radio razgovor sa budućim svekrom, svekrovom, tastom i taštom. Htio sam da im pomognem, da im približim te fenomene različitosti koje ne treba da oni pojačavaju, ne treba da uvode decu u rivaliziranje i svađu, nego da im zapravo pomognu da se sve to prevaziđe, da bi iz njih se izrodila ljubav, jer ona još uvijek nije se rodila. Tako da su to neki od faktora koji da, i da još prevelike slobode. Mislim da je jako važno ovdje da pomenemo, dakle, prevelike slobode, permanentno forsiranje erotskim sadržajima djece još od malih nogu, tako da mi danas beležimo u psihijatriji i psihologiji jednu novu patologiju koja još nije dovoljno dobro objašnjena, a to je zavisnost od pornografije, koja prilično znači ugrožava brakove i sa jedne i sa druge strane, malo više sa muške strane. Jer pornografija je zapravo trošenje libidinozne energije na neprirodan način, a onda odsustvo spremnosti
da u onom, onoj svojoj supruzi koju je on odabrao prepoznaje i svoju ljubavnicu koja, je, da, koja treba da bude, znači, njegov izbor. Ona je bila njegov izbor, treba da ostane njegov izbor. A mi danas imamo veliku ponudu, sad izvinjam se opet na izrazu, tih slobodoumnih TZV devojaka, koje ima nije mnogo sveto što je on u braku, tako da imate i onaj vic da njoj ne smeta što njen muž ima ženu i decu, nego što ima majku, to je smeta. Neverovatno. Šala jeste, da, ali odražava... Da. Vreme je darivanja, naravno pre svega treba da delimo puno ljubavi, ali i lepe poklone. Knjiga je uvek poklon neizmerne vrednosti, posebno kada je reč o knjigama koje su za cijelu hrišćansku porodicu i koje joj mogu dati i savjet i ukazati na pravi put i prevazilaženje neke krize i problema. Vaša knjiga je odličan poklon za Božić, kada krenemo kod prijatelja, kod rodbine, da darujemo za Božić, ali i kasnije za pravoslavnu novu godinu. Knjige nema u knjižarama, već se naručivanjem u skriptarnici učiteljskog fakulteta može naručiti, tako da naši slušaoci znaju i kasnije možemo dijeliti ovu informaciju kada ih bude zanimalo. Za sada, dakle, skriptarnica učiteljskog fakulteta uf.bg.ac.rs. Za sve slušaoce koje će zanimati kontakt sa doktorom Panovićem, da kažemo najjednostavnije i najlakše. Možete ga naći na društvenim mrežama, ima Facebook profil i možete kontaktirati ukoliko imate neke probleme i želite da postavite neko pitanje na Messenger i naravno biti strpljivi. Doktor ima brojne pacijente i porodice sa kojima radi i u Srbiji, u Beogradu, ali i u inostranstvu i zaista je potrebno vreme da stupi u kontakt sa svima vama. Mi ćemo sada napraviti samo kratku pauzu za reklame i nastavljamo brzo razgovor. Pomaže Bog narode moj na Bum Bum radiju. Poštovani slušalci, nastavimo razgovor. Ovo je emisija Pomaže Bog narode moj. Danas je naš gost dr. Lajko Panović, klinički psiholog. Dr. Panović za sebe ima mnoštvo održanih predavanja na teme vaspitanja dece, o krizi, institucije, brak i o savremenim oblicima zavisnosti. Evo danas razgovaramo o knjizi koja je pred nama, Brak, deca, porodica, mnogo pitanja. Ja bih menjala ovaj podnaslov i mnogo odgovora zaista koji mogu olakšati život i rešiti problematiku u današnjoj savremenoj porodici. Međutim, kada kažemo porodice u krizi, urušava se sama institucija braka, to nam potvrđuje veliki broj, nažalost, razvoda. Jako malo brakova opstaje danas, posebno oni koji su sveži, da kažemo, sve češće čujemo da se neko razveo, čitamo neke primere gde je neko posle 2 ili 3 ili 7 dana ili 3 meseca već došlo, da je došlo do razvoda i često čujemo rečenicu bolje dobar razvod nego loš brak. Da li je tako, doktore, i zbog čega se to kaže? Tako, kad se tako izgovori, onda se tu nema šta prigovoriti. Dobro. Ali je samo pitanje šta je dobar razvod i niko naravno ne pledira da čovjek opstane u lošem braku. Samo je pitanje koliko smo se mi bavili tim brakom da on ne bude loš. I ja zameram nekim svojim kolegama koji forsiraju upravo tu brzinu ili pomažu onima koji se ne razumeju dovoljno da se što pre razvedu. Također, rekoh, ne pada meni na pamet da ja podržavam loš brak. Ali je pitanje da li je neko pomogao njima da oni prevaziđu zastoj. Nemate vi životnih relacija u kojima nema kriza. Brak, po svem onome što smo pričali, različitosti koje on nosi sa sobom, podrazumeva prevazilaženje zastoja kroz traženje dobrog, lepog, onog u drugome. Pitanje je sad koliko se neko bavio time. Ja do sad nisam naišao na mnogo, ajde da kažem, dobrih razvoda. Zato što deca koja ostaju nikada ne mogu da razumeju zašto se roditelji razvode. Još usput neko ih savjetuje da kažu jednu potpuno nebuloznu rečenicu kao pa mi se više ne volimo. Posle 5 godina braka vi sad saopštavate deci da se oni više ne vole. Znate, ili mi eto ne možemo više da se dogovorimo, a od dece stalno insistiramo i tražimo da se dogovore kad se sukobe oko igračaka ili nečeg drugog. Dakle, to je jedna situacija koja zaista zahtjeva mnogo istraživanja i pre svega
otvaranje savjetovališta, pred svega predbračnih, ako bi mene neko pitao, pa onda bračnih. Ali mi nažalost imamo jako malo ljudi koji se bave pomoći na taj način, da ljudi prevaziđu zastoj, da prepoznaju znači sopstvene greške, ili da se ne bavimo samo tuđim greškama. Znači, ako ste vi odabrali nekoga za svoj život, za svog životnog saputnika, pa verovatno da ste našli nešto u njemu ili prepoznali. I onda je prirodno da radeći na tome mi zapravo težimo ka sjedinjavanju. A ono što također je često dilema, šta reći deci, ovo što sam već počeo. I najčešće neko od njih dvoje insistira, naučen od neke strane, kao upravo da tako da čute i da kažu deci, mi se više ne volimo i tako dalje. Ja sam mišljenja drugačijeg. Ja sam zato da... Šta im treba reći? Ako je neko napravio grešku, našao je drugoga, onda ne treba deci reći, znate, mi se nismo više voleli ili mi se više ne volimo, nego tata je našao devojku. Bolje je za decu da imaju takozvanog identifikovanog krivca, iako ja nikad ne insistiram na krivcima i krivici, nego na zasluzi. Dakle, taj neko ko je napravio iskorak iz braka treba da bude znači tako i obeležen, da deca znaju da je njihov tata ili njihova mama, da su našli drugoga. A ne, oni se prave kao da se ništa ne dešava, čak vi imate i često savete, kao žive u istoj kući, u istom stanu, ponašaju se kao da je sve u redu, a oni svako žive svoj život. Sa mišljenjem da je to bolje za decu. Ili često oni kažu, žrtvovat ćemo se zbog dece. Ne, ajte bi se vi prožrtvojte zbog sebe, popravite taj brak. Ja tvrdim da je moguće ogroman broj brakova koji su u krizi, da im je moguće pomoći da prevaziđu krizu. Treba razgovarati. Znate, svaka kriza je šansa. Znate, to je ono što ja savjetujem svako večer pred spavanje. Trebalo bi svako od nas da rekapitulira dan, misa, ono, koliko je tog dana bio afirmativan ili bila prema svom supružniku ili supruzi, prema deci, prema drugima, i na taj način napravimo jedan saldo dnevni. Kakvi smo mi zapravo prema drugim ljudima? Drugo, koliko drugi ljudi utiču na nas? Ja to savjetujem i supružnicima, da svako večer kad decu stave na spavanje u 9, deca treba da legnu u 9 zbog rasta, da onda sednu i da rekapituliraju dan, da eventualne zastoje i nesporazume objasne u tišini, u miru, dakle smireni, da bi se razumeli i da bi prevazišli. Najgore je ako se sve to kumulira, čuti, prečutkuje, taloži i onda jednog dana eskalira. Znate, mržnja je ono što ne sme da se dogodi između supružnika, ili ne bi trebalo da se dogodi, a ona se upravo rađa tamo gdje je mnogo nesporazuma koji su nerazrešeni. Znate, trpljenje, ne znam, to se često čuje i od roditelja, poruka koja olakšava taj razvod. Nemoj ti, ćero, nikog da trpiš, nismo mi tebe školovali za džaba, da ti, ne znam, trpiš nekoga ili njemu. Kakva je ona tvoja, samo se šminka ili, ne znam, izlazi, a ni ružak ne zna da skuva. Roditelji bi trebalo da pomažu deci, ne da im odmažu. Zato što mladi, ako ne znaju, pred njima je život, trebalo bi da im pomognu, da oni to nauče, a ne da u startu, kao što sam već napominjao, im pomažu da se ne razumeju. Razgovor, samo razgovor, jer jedino tako možemo doći do dogovora, do razumevanja. Uostalom, jedna divna definicija ljubavi glasi: da bismo nekoga voleli, potrebno je da ga upoznamo, a da bismo ga upoznali, neophodno je da razgovaramo. A da bismo razgovarali sa nekim, neophodno je da imamo zajedničko mesto, vreme i teme. E sad, kad uzmemo dnevnu dinamiku porodičnih odnosa, onda ćemo vidjeti da ima nedovoljno razgovora, da ima jako malo vremena zajedničkog, a onda i teme, a već smo o tome pričali, da se sve to neguje, i treba znati da se brak razvija.
da u njega treba investirati, da on ima svoje zakonitosti, da ima svoju evoluciju na kojoj treba aktivno učestvovati, a ne čekati i trpeti da se nešto promeni. Ja bih ovdje također jednu rečenicu izvukao, da se u braku malo toga podrazumeva. Neophodno je da se razgovorom ukaže, pokaže, a ne da čekamo da lovimo greške pa da onda svoje prednosti koristimo, da te greške onda koristimo kao svoju prednost. Tako da imate često situaciju da jedni drugome svakog dana love greške, traže minuse, mane, nedostatke, a da onda posle nekog vremena te greške se dižu na nivo greha. I onda kad govori neko o nekome, znači ta kumulacija tih grešaka prosto formira jedno mišljenje, jednu osobinu, a pusti ti njega, znaš ti njega, ili pusti ti nju. Znate, to proističe upravo iz ove nespremnosti ljudi da razgovorom rešavaju male dnevne zastoje. Tako je, da ne bi se pretvorilo to u velike probleme. Roditeljstvo, vaspitanje dece povezano je ulaskom u brak, podrazumeva se da postajemo roditelji, da li telesni, da li duhovni. Primećujemo u porodicama da nam se dopada negde kako su vaspitana deca, negde ne. Da li se roditeljstvo uči, da li je to nešto što rođenjem već osjećamo i znamo kako treba da se... A mi rođenjem nosimo potencijal, a sve ostalo se uči. Ono što je na prvi mah odmah vidljivo jeste da majke imaju više tog u sebi donetog na svet, posebno zato što vi 9 mjeseci živite sa plodom, razmišljate, znači ne na dnevnom nego na minutnom nivou, kako ćete sesti, šta ćete pojesti, kako ćete se okrenuti, i vi razvijate i duhovnu i emocionalnu na već postojeću telesnu vezu. A ono što treba znati također, da se očinstvo uči, i zato su nekada stari govorili, ja sjećam, moja baka pokojna je govorila mojim tetkama, kad ti se dijete rodi, ti ga odmah daj mužu u ruke i reci, vidi, isti ti, da se navikne. To je jedna mudrost za koju zapravo ja sad vidim koliko je ona aktuelna i koliko je zapravo neophodna i danas. Često se muškarci odviknu, zapravo se ne naviknu na ulogu roditeljsku. Tu su i žene nekad zaslužne, a nekad više su muškarci, zato što imamo često prevare i dok je ona u blagoslovenom stanju, ili čak sam imao situacije da ona u porodilištu, gdje je on došao da vidi svog naslednika, žurio je, onda je otišao drugoj devojci u zagrljaj. Znate, mnogo je nemorala danas, mnogo je malo ljubavi, ali one istinske, rekoh malo čas, gdje mi volimo tog drugog kao biće, a ne kao nekoga ko zadovoljava naše neke potrebe ili očekivanja. Kad to budemo shvatili, onda ćemo vidjeti da je neophodno upravo sve ovo što rekoh. Onda što je posebno važno danas, a to ćemo pričati nekom drugom prilikom, razumeti prirodu odnosa, medijska realnost, roditeljska realnost u glavama djece. Ono što je veoma, veoma važno, i to mnogi roditelji ne znaju, a to je da pored njih vaspitavaju djecu, znači neki koncepti usvojeni kroz putem medija. Mereći statističke otprilike, često imamo preko 80% uticaja medijske realnosti, to su dva koncepta, ono ostalo ostaje na roditeljski. Ta dva koncepta se sukobljavaju u glavama djece i razumljivo, s obzirom da je medijska realnost češće atraktivnija, jer ona nudi zabavu, nudi uzbuđenje, nudi zadovoljavanje radoznalosti, a roditeljska realnost nudi obavezu, prinudu, prisilu, moranje, odricanje, i u tom sudaru roditelji najčešće gube. Kad budemo pričali o tome, ja ću pokušati da roditeljima objasnim koliko je važno da oni razumiju i onu Hristovu izreku da ne možemo služiti Boga i mamona, da ne možemo u svojoj glavi imati dva koncepta, možemo ih imati, ali da znamo koji treba da dominira. To je onaj koji ide u pravcu dobrote, lepote, razvijanja navika, odgovornog ponašanja, u pravcu razvijanja na svet donetih potencijala.
Mi imamo mnogo talenata danas koji nisu razvili ništa od toga, koji su ostali na nivou zabave. Jer zabava je danas jedna od najvećih problema u odrastanju dece. Ona se često postavlja kao osnovno zanimanje. Da, upravo tako, i utroši se veliko vreme koje bi moglo kvalitetno i kreativno da se u jednoj porodici, posebno na relaciji roditelji i deca, iskoristi. Evo na samom kraju da vas pitam, kada je reč o tradicionalnoj srpskoj porodici i vaspitanju, šta bi bilo najvažnije da primenimo i koji oblik vaspitanja da sačuvamo, obzirom da je danas porodica toliko ugrožena u odnosu na porodicu pre 100 i više godina, kada su srpske porodice bile jako brojne, bio je veliki broj dece, bilo je nekoliko generacija, nazivali smo to jednom lepom porodičnom zajednicom i nije bilo nesloge, nije bilo rasprava, živjelo se u harmoniji i ljubavi, danas su male porodice, ali sa velikim raspravama i problemima. Mi smo već jednim delom odgovorili na to. Samo jedno potpitanje, oprostite. Da li je najlogičnije da majke vaspitavaju žensku decu, a očevi mušku, da bi samim tim oni bili primeri i da li na takav način treba možda oblikovati danas? Za odrastanje dece su neophodna oba roditelja ili bar substitut roditelja. To znači da odsutnog oca eventualno zameni deda, ujak, stric, neko od kvalitetnih figura koji treba da utisnu. Mi u sebi, dakle, nosimo potrebu za identifikacijom i sa majkom i sa ocem do nekih uzrasta. Ono što je, međutim, danas vidljivo jeste da od puberteta se te uloge razdvajaju. Znači, za ćerku je majka važnija posle puberteta, a za sina otac ili ta neka druga muška figura. Inače se uloge prepliću, one se smenjuju, značaj njihov se smenjuje tokom odrastanja do 3 godine, pa onda do 5, do 7 i sve tako do puberteta. Ali ono, možda na kraju sad da vam ispričam jednu onako anegdotu iz mog iskustva, koliko je važno da danas napomenemo roditeljima da svoju decu nazivaju pravim imenima, da im ne tepaju previše ili da nikad, ali nikad ne govore kćerkama sine. To je toliko važno, a toliko prisutno, da mene prosto začuđava. Čak u porodicama gde ima muško dete, kome se tako ne obraćaju, ali kćerki da. Kćerki da. Šta se dešava? Unosi se zbrka u njeno prihvatanje sebe. Navešću vam primjer jedne devojke koja mi je prišla na nekom predavanju i rekla je jednu rečenicu, ona koja je mene prilično uplašila. Znate, ja sam zbunjena životom. Devojčica je imala 16 godina. Ja sam odmah onako strpljivo je saslušao, a ona je pojednostavila i smanjila i meni problem. Tako što je rekla, znate, mene su u ranom detinjstvu svi zvali sine, sine, sine. I negde oko 12. godine mene majka uze u svoju sobu i kaže, ćero, da ja tebi objasnim. Ti si u stvari žensko i ti ćeš uskoro dobiti obeležje prave žene. Prihvatila je ona i to, a onda kaže, moje prvo zaljubljivanje prošle godine se završilo jednim fijaskom. Na prvom mom sastanku ja sam kasnila zbog autobusa 5 minuta, a onda je momak, moj voljeni, ljubljeni, zaljubljeni, izgovorio rečenicu koja je mene potpuno šokirala. Rekla je, pa Milice, brate, koliko put treba ja da te čekam? Sad ja više ne znam da sam ćerka, sin ili brat. Neka ovim završimo. Jasno, znači, da stvari nazivamo svojim imenom, ali tako i ljude i naravno odnose naše u porodici. Da. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na gostovanju. Knjiga Brak, deca, porodica, mnogo pitanja i poneki odgovor pred nama. Odlične recenzije. Izdavač Učiteljski fakultet. Učiteljski fakultet, da, izvinjavam se što ništa od odličnih recenzija nisam stigla da pročitam, prosto znam koliko su neophodne vaše reči i iskustva našim slušaocima i da, eto, od ovih
razgovora i pitanja ne oduzmem ni malo vremena, ali tu je Facebook kontakt sa našim gostom, možete kontaktirati u Messengeru. Naručivanje knjige Skriptarnica učiteljskog fakulteta u f.bg.ac.rs. Ukoliko niste zapisali, možemo se čuti i posle emisije i dati vam podatke. Na Facebook profilu možete pronaći našeg gosta. Nadamo se da ćemo imati prilike ponovo da razgovaramo. Ova knjiga ima previše odgovora i postavljenih pitanja da bi moglo sve da stane u jednu emisiju. Iskreno se nadamo da će dr. Vlajko Panović izdvojiti vreme i za nastavak ove teme. Hvala vam puno danas na razgovoru i gostovanju. Hvala vama i Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. Bio je ovo, dragi radio prijatelji, profesor dr. Vlajko Panović, klinički psiholog. Danas smo govorili o knjizi Brak, tema porodica, o značaju i ulozi hrišćanske porodice. Božić pred nama, vreme darivanja, poklonite nekome izuzetnu knjigu koja ima neprocenjivu vrednost. To su pokloni koje uvek čuvamo, koji nas uvek podsjećaju na osobe od kojih smo to dobili i možda čak i nađemo rešenje nekog problema sa kojima nismo uspeli sami da se izborimo. Ukoliko ne možemo ali na takav način, možete kontaktirati našeg gosta na Facebook profilu, dr. Vlajko Panović. Ovo je bila emisija Pomaže Bog, narode moj. Hvala svima koji su nas i danas slušali. Jedinstvena radio emisija Pomaže Bog, narode moj. Bavi se pravoslavnom kulturom i duhovnošću i istorijom srpskog naroda. Ozbiljna emisija i ozbiljne teme. Ponedeljkom i sredom od 9:15 do 10 časova. Autor i voditelj emisije Svetlana Bogdanović.